Evo nek ide neko, nek dovrši Janju Šuc. Idi Irma. Tvoja prijateljica Irma nek ide. Reče, Milane. Šta se danas desilo pa si ti onako reagovao na podeli budžeta? Čekajte, ljudi. Ništa, Milane, ja sam ovaj... Pa kao sad, Dejan, kad si pitao da li se uvrijedio što se tiče dodele budžeta, on je rekao da, da ga ne interesuje uopšte budžet koji je dobio. Iskreno ti kažem, ni mene danas nije interesovalo da li će dobiti srednji ili veliki. Imao si 5.800 i ovako. Pa da, nije mi interesovalo ni mene danas da ja moram sad skačem minus što je ona meni dala srednji budžet, jer mi je ovaj, isto ili dobio srednji ili veliki budžet, imala je 5 velikih budžeta. 5 velikih budžeta imala. Ja sam znao da će Mensuru da da veliki budžet. To sam odmah znao. Znao sam da će da da Mići veliki budžet. Nije, nebitno. Mihiću, sad ja pričam, nebitan je ni selektor, ni ove... Ne čujem ništa. Pa, veliki budžet za selektora. Pa. Znao sam ovaj... Dobro, Mihiću, mogu da nastavim, ja sam čutao kad ste vi pričali. Mićo, smešan si pod navodima zato što pričam o tvojim apostolkama vređajući. Da ne radi ovaj... Ja samo pričam argumentovano. Ti što pričaš, ti beblećeš. Ja sam čuo za tebe da si tijel da si ili... Ma to je priča, pa ti si za mene čuo. Mićo, nećemo tu temu, ne zanima nas. Ne, meni je ovo smešno. Ne žalite vas dvojica više s tim pričama. Ovo počinje priča, molite. Ja sam... Meni je to smešno što pričam. Ok, pričaj o budžetu. Pričaj o budžetu. Pa da, evo krenuo sam, Milane, ja ne znam... Nisi ti kriv, jer ima... Ok, znao sam, Milane... Ok, ok, nastavi, Janjuše. Znao sam da će da... Znao sam da će dobije... Ok, izvoli, Janjuše. Znao sam da će dobije Anđelo veliki budžet... I ovaj... Ne radi ovo da znate samo da mi ne pričate džaba. Izvoli. Ok, znao sam da će... To su tri velika budžeta koja sam znao da će da budu... Tiše, ok, ne zanima nas priča ta. Čim je stigla... S tim je stiglo otprilike kad je ona bila vođa, znao sam da su to tri velika budžeta za nju. E sad, ona tu ima... Dobro jebe mu, mater mu, jebo vas i selektori, igračice i pičke, materine, više ne znam... Ni šta da kažem i da pričam. Koga boli kurac, Milane, za selektore, jebote, Bog. Ja samo kažem da sam selektor. Sramno, sramno. Sramno, emisije i ovaj. Narkoman, silovatelj, narkodiler, propatelj, kockar, kockar, šta još ima? Šta još? Izmišljaš, šta još? Čovek, onda čovek, jel? Narkodiler, ja narkodiler i narkoman. I makro. A homoseksuala ste zaboravili. A to nisam, jel? Milane, okay, ne zanima primam urede, hoću da čuju. Vas dvojica ste smanjeni, niste ni u izlazu. Nema se čuje šta da, pričate. Poštujem vas, Milane. Te teme koje vi pričate večeras, to ne ide. Ja ne pričam to. Ja to ne pričam. Ne, opšte, ja njiša nastavim. Ja to ne pričam. A vi sad vratite što... Ja poštujem, ako vi kažete, ja neću. Okay. Ovaj, rekao sam šta sam rekao, eto, ostalo je to da kažeš još jedan ili dva budžeta. Otprilike, ja znam ona sa kim je dobra. Šta je Dejana zabolelo? Pa ne znam, Milane, kao da je on očekivao koliki ću ja budžet dobiti. Šta ima veze koliki ću ja dobiti budžet? Ne znam što bi njega interesovalo. Ja mene stvarno ne interesuje koliki on budžet dobija i šta dobija. Niće me interesovati. Najiskrenije. Nemam ništa da li kogod njemu da veliki, kogod mu da mali. Stvarno, od kad sam rekao tad da ja neću ni da se šalim, ni da ulazim u tu priču, tad kad sam obećao, ne obećao, nego sam rekao neću, usi su vezune. Od tad nisam reč rekao. Niti gledam koji dobijaju budžet, niti šta rade, niti šta, kako funkcionišu. Jednostavno ništa. Ali stvarno ništa. Eto, ja sam odmah kao da on mene hoće nešto da kaže za mene što sam ja dobio. Pa si čuo da te ponovo zove bebe? To pa ti je nema bez broja. Veze, Milane. Ja a njega izvinio ti se zato što je rekao da si beskućnik. A sad te zove bebe i ja znam, ja sam pola života bio pa, beogradska okay, bebe. Nije, to nije bilo problem. Brojeva, ja, znaš? Ja, imao ovaj... sam kuć, dobro. Ja ste ustali kad pričaš. Nije to problem, Milane. Ja pričaš ovako, brate, misliš mi na uvo. Ja hoću da prvo Janju završi, pa onda onim se mešaju. Jesi čuo to? Čuo sam, ali... Pa jesam, ali odmah posle sam... Zašto ima u malim mestima to, bebe? Naravno, nema veze, ja njega ne vređam. Ja njega ne vređam, on ima pravo. Voliš. Rekao sam bez banke. Dobro sad. Dobro, to. Moguće da je to mislio. Ajde, pa kako on bez banke ako neko ima para, ima on? Dobro, nema veze. Imao para, nego nije i trošio tamo gde treba. Da. Ovaj, tako da, Milane... To je mislio, BB znači bez broja, nemaš kuću. Da, dobro, ma nema veze što... Čekajte!
sam ovde rekao BB bez banke. Dobro. Da je dinar kockast. E, on je meni rekao kao dinar kockast, onda sam ja rekao da on prodaje cigare koje dobije i onda se ožalio, ne znam kome tu. On je rekao ti prvi kupuješ te cigare. Da, ja sam rekao imam pravo da kupujem od koga god ovde, ja te cigare ne prodajem. Ja sam to na to, dinar kockast, na to sam odgovorio sa tim. Nikad nije uhapšen kupac, uvek šverceri. Da, i tako je krenulo, Milane, ta rasprava, nijednom ga nisam uvredio. Neću ja njega uvrediti nijednom do kraja realitija, niti opsovati, jer ne može me... I ako želi sa mnom raspravu, uvijek možemo da se raspravljamo verbalno u komentarima. U vrijeđanju sam također i ove godine psihički jak, da i to mogu da podnesem, i pušenje kurca, i krive noge, i sve ja to mogu da podnesem. Nije to meni nikakav problem. Tako da, eto, to mi je zaparalo uši kad je spomenuo. To stvarno za krive noge je strašno. A da. Tako da, Milane, ja stvarno, eto, ja sam s Aleksandrom taj odnos imao, kao da mi ispadam i kao da je kao da je na mene ljubomoran zbog glava. Ali stvarno tako isto. Nema rekao... koji drugi razlog. Ja ne znam jedan razlog od kad smo mi tad to spustili loptu, to vređanje, da sam ja njih nešto uvrijedio. Jesi namjerno rekao ja ću na kraju realitija reći u koga sam ja zaljubljen? Pa Milane, to se otprilike zna naravno u koga sam ja. Ne zaljubljen, nego koga ja volim. To se zna jednostavno. To od početka mog realitija se zna. Tako da nisam mislio stvarno na Aleksandru. Daleko bilo, ja nisam zaljubljen u Aleksandru. Mi znamo kakav smo odnos imali. Aleksandra odlično zna da ona mene stvarno gotivi. Ja to znam. Ja znam da ja prema njoj nikad nisam ovdje ustao, nešto pričao o njoj, ne znam ti ja šta, uvijek sam imao sa njom taj neki dobar odnos. Ja znam da ona mene gotivi i da sam joj ja drag. Ali jednostavno situacija, ima momka ovdje, dečka, i ne može sa mnom da ima komunikaciju što je... Ajde, kaš, opravdavam to. Mnogo me je zaboljilo, iskreno, kad tad na rođendan nije bila. Jednostavno, ne znam, ja sam u njem bio sve. Jednostavno, eto, to je to što se tiče. Ja nikad Aleksandru ne provociram ovde. Da sam bio kvaran da ustanem do ovde kad je bilo ono da me gleda, mogao sam da ustanem da kažem da gledala me je malo, nakon moje ironično. Ni to čak nisam uradio iz poštovanja prema njihovoj vezi, jer sam vidio koliku podršku imaju i to s fanovi i ti svi. I stvarno nikad to nisam radio, Aleksandre. Znaj, evo, priznaj, reci mi da li sam vas ikada provocirao, da li sam dobacio nekad nešto. Ne, evo, sad ću samo da kažem. Nema potrebe da napominješ to. Ja znam da mene Aleksandra voli, ja znam da mene Aleksandra gotivi. Ne, nisi voli, nego da nemaš mržnju pred meni. Ne možem ja sam tebe gotivila u periodu dok smo se družili. Sada stvarno niti te gotivim, niti te mrzim, niti osjećam neku mržnju prema tebi i smatram da niti ne osjećaš nikakvu mržnju prema meni. Nema potrebe. Jedino što je mene danas iznerviralo jeste to kada si ti rekao pitaj Aleksandru što ide u hotel da suši kosu. Pa naravno da ću u hotelu ići da sušim kosu. To sam odgovorio kad me je... Izvini, Aleksandra, to sam odgovorio kad me je vređio. Ne bi to nikad spomenuo. Okej. To ste me uvredio kad mi je rekao, ja sam tad rekao. Samo da se razumemo, ja nisam išla tamo da sušim kosu zbog tebe, ne znam da bi tebe gledala ili nešto, već zato što je duvalo ono gore i htjela sam da mi bude ravna kosa i tamo sam otišla i sušila kosu. Tako da smatram da nema potrebe to da pričaš. Ja tebe niti ovdje vređam, niti se svađam sa tobom. Jel ja tebe vređam? Ne, niti podbodam bilo šta, tako da nema potrebe mene da mešaš u tvoju raspravu sa Dejanom. Dobro, to što samo smo ti ja imali, to, imali smo, uvredio, a to ja je završena priča. Mene ovdje ne zanima, nijedan muškarac osim Dejana Dragojevića i to je kraj i tačka. Želim samo to da se skapira i jedino koga ja volim ili gotivim jeste Dejan. Ok, ja sam prvi rekao ovdje, ne znam koliko... Kad sam shvatio da su jedno u drugog zaljubljeni, ja sam ustao i rekao da sad su zaljubljeni. Ja sam to rekao. Nisam ja sada nešto, razumiješ, se ubacujem u te priče, dobacujem. Nijednom joj nisam dobacio od početka njihove veze. Ali ni kroz onu moju zebanciju, ni ironiju. Nijednom. Nijednom. Evo, neka kaže neko da li je vidio da sam Aleksandri dobacio. Ma Milane, jesi ti prate danas? Jesam. Ja i Anjuša nisam što je negativno spomenuo. Znači, on je odreagovao od gore. Ja ne volim te reakcije. Znači, ja sam krenuo da pričam, na kraju se ispostavilo da mu je donekle krivo. Ne kao što je dobio srednji, nego eto što se tako ispostavilo sve. Stvarno mi nije bilo krivo, ali stvarno mi nije krivo. Da smatraš da zaslužuješ veći budžet. Pa, rekao sam i danas, možda mogu da ne dobijem. Nego si ti tamo brojio pare i kao, molim,
Šta ti mene kao uzimaš u usta kao drskoj? Nisam tako baš rekao, Dejan. Jesi, razgalamio si se dole. Tako da je to ono što mene iznervira, mene ne treba niko da uvredi. Meni je dovoljno to da bi ja krenuo u raspravu bilo kakvu. Tako da ja posle nisam vređao, ništa nisam ja ružno rekao sad da sam ja tu nešto uvedio. Bože, ti pomozi, dragi. I se završi jedniš? Pa jesam, bila nešta da kažem, eto. Ne, to je to što imam da kažem, jednostavno, nemam šta drugo ništa. Okej. Ja nemam ovaj opšte konekciju sa produkcijom, sa režijom, zbog reklama i zbog svega, tako da znaju. Mi ćemo nastaviti sa, gledalci nas čuju svakako. Hajde nastavimo sa izborom kojim ste...